Veoma je značajno da odgovorimo na jednu dilemu, odnosno da se izvinim za grešku koju sam napravio. Ja sam poslao pitanja Melaniji Mitić iz veterinarske inspekcije i pod brojem 8 ona mi je odgovorila i bila je u pravu. Informacija da su svinje otkopane na jame iznad sela Krupac i nakon toga transportovane u Ćupriju je neistinita. Ja neću sada da objašnjavam, međutim, bilo je mnogo svinja, bilo je iz Berilovca, bilo je iz Izvora, bilo je iz Krupca, bilo je iz Poljske Ražane i ja sam pomešao, ali znam jedno, da vi u jednom trenutku niste dozvolili da se svinje kopaju kod vas i da su transportovane u Ćupriju. Ja ću vas zamoliti za kompletnu istinu o svemu. Pa evo, sled događaja je bio sledeći. Prve svinje koje su ubijene u Birilovac, tamo na pretplacu Maltene u Radeli i Izvor, one su kopane u Krupac. Znači, nismo mi ni znali ni šta je, nikako je, jedino ovde što meštani, znaš, mi sve smo manje i manje poselimo. Tako da svaka aktivnost bilo gde u selu se odmah primeti, znate. Nije to kao nekad vinogradi se gore ne rade, sami ste bili na teren, vidjeli ste. Bager izašao, odmah se pita što je bager. Gde su svinje tu ukopane, iza cela Krupac? Dobro, samo da vas prekinem. To je ono gde smo vi i ja išli, gore gde ste mi pokazivali, ispod Basarskog kamena. Da, to je to. Drugi dan kad su ubijali, mislim nije baš drugi dan, posle neko da, par dana je bilo, to je onaj kad su svinje ubijene, eutanazirane u Poljska Ržana i taj deo tamo, Trnjana, mislim da su bili Veliki Ivanovac. Mali Ivanovac, oni su krenuli opet ovamo da ukopaju, međutim mi smo bili napravili barikadu i sprečili smo fizički smo sprečili da kamioni prođu na gore na lokaciju. Gde su hteli da nastave sukop, je bila iskopana jama i sve. E, posle toga, kad je bilo za Krupac, to je obustavljeno na nekih 10 dana bilo obustavljena eutanazija, dok se nismo dogovorili i onda je bilo samo rešenje da se tera to u Ćupriju. Znači, nijedna druga opcija nije bila. Nakon toga je došao skip, dodatno utrpao ove svinje što su ukopane gore, pošto su bile odkopane od strane divljih životinja, izvršena dezinfekcija i to je to. Dakle, vi niste dozvolili da se te svinje kopaju gore iznad, već jedino da se traži rešenje da ide tamo gde treba, to je ući u prvu spalionicu. Pa, pazite, selo se diglo, celo selo, bar smo tam bili složni. I to je bilo rešenje koje je izdejstvovano, znate.